Radimo neke kompensirne stvar zato što to možemo da radimo preko salukera, to možemo da radimo horizontal korak ili upaks na polna i ovako neke sitnice, pošto moramo u cetu da spuštamo u nizinu pa da možemo raditi. Gde mi reci, šta si ti dole završio, šta ti treba od škole da ovo radim? Pa ja sam završio elektrotehničku školu, a počeo sam na Švercovu rad prije 8 godina. Tad je bilo malo drugačiji zakon, nije baš morala biti škola. Došao sam preko Zapadni Balkan. Aha. Da. Pa gore su me prijemili, gore sam od CNC nastavio, sam rušio se za komar. Da sam ovdje po preporuci, da sam sa Švarcvalda došao da ste prema. Super. Po tvojoj preporuci. Super, ja, dobro. Tako sam sigurno. Dobro nam došao. Mire, gdje samo objasni šta ti tamo radiš na tvojoj stanci? Ja sam Iranem, radim tamo isto petovostaj mašina, router radim u pretežno veće komade, do 4 metra može raditi, 5 osa, 3 osa, šablone, vigetalje, 3D dijelovi. Tako isto sam tu već 3 godine, kao što ljudi već znaju, završio sam mašinski tehnikar, poslije radio kao 5-6 godina, uradio priznavanje preko Hasenkopa, za Fakra Tajmanovski, da su pomogli mi i priznao su mi 3 mehanika pomenaka. I sad tu radi kao sve. Dobro, mi se kasnije još jednom čujemo na miru gore na doma festu, pa snimamo opet. Pozdrav! Zdravo ljudi, vaš Gastarbajter sa kanala Gastarbajter. Danas sam s momcima koji rade u firmi Hasenkopf. Kako sam vam bio obećao, danas snimamo ovdje, šta je ovo, Mering, nije, kako se? Mering, firma Hasenkopf sa našim momcima koji su tu već neko vrijeme. Pa čisto onako da se predstave šta rade i onako malo da ispričaju kakav život ovdje. Zama ne reće na selu, ali ovdje u Meringu. Ja. Pozdrav za sve gastarbajtere i naše iz Bosne. Ja se zovem Đurđić Bojan, dolazim iz Bosne, okolina Doboja. Došao sam u Njemačku prije 7,5 godina. Prvi posao je bio na Švarcvaldu. Znači baš gore, bukvalno nema nikoga. Mladoga, sve su stari. To se nije baš sviđalo, ostao sam 3,5 godine. A kako sam završio školu za elektrotehničara, onda sam našao sve posao u Milleru. I tu sam radio 2,5 godine, posao je bio top, plata također, samo što je bio terenski rad. Nekad sam znao, to jest u posljednje vrijeme, da putujemo i po 800 km sa svaki ponedjeljak. U sedmici, evo? Da, svake sedmice ide sam na teren. I onda sam preko grupe Gastarbajter vidio posao za CNC frezera na mašini Homag, što sam izučio, to jest imam iskustva na Švarcvaldu. I onda sam... Vi ste onda gledali onaj video u mojoj grupi, jel da, što je izašao s Ivanom, jel da? S Ivanom. Iz Mostara i onda se tako vidli. Ivan je bio nedavno, on je napustio, vratio se u Mostar prije mjesec.
Otvorio kafić. Mislim da će pokrenut privatni biznis, napravio sam neke lasere da freže ovo. Super. Da radi, ima neke ideja. Dobar, dobar je momak, mislim, ima iskustva, radi, znači se oni ljubosti. Pa da, bio je tu sam, jedna mu tu nije bio ovakav. Vas dvojica ste braće, ali tako? Da. Ti si mlađi brat. Da, mlađi 3 godine. Isto sam došao gore na Švarcvald. Radio 5 godina, onda me brat vamo pomogao da se preselim. Došao sam tu sa porodicom, radim već 1,5 godina na Cušnjitu. Sjećam platek na kompjuterskoj Zegi. Zadovoljan sam, okej mi je. Ti si godin dana kasnije došao, jel de? Da. Nego brat. Sve što želim da kažem, na primjer, za firmu što je bila jako plus na početku, je da sam dobio stan od firme, to jest sobu od njihove kuće. Smještaj je ovdje odmah iza firme, jel de? Nema minuta. I šta ste rekli, ono aktualno 225 eura. Ono internet struja sve sve kompi. Naplaćuju onaj... I još kad se Bura selio, dobili smo kombi da, da koristimo. Aha, smo za selitbu. 500 km preseli se. Sve, to sve da. Firme je dobio. Ja sam primijetio, evo danas sam bio tu cijeli dan faktički, da je firma totalno ono, familijarna. Ono, ja došao sad novim, dobio ovu majicu, niko te ništa ono ne benda šta ti radiš ovdje, ko si ti sad. Nego ja, baš ono familijarno. Ja bio u proizvodnji viđa, ali mi stvarno nemamo nekog pritiska što se tiče strani šefa proizvodnje. Ono, dođe dadnit tvoj off-track, vidio si danas malo bio skod mene, snimiš, ono, odradiš svoj dio posla, kad završiš vodiš njom na kontrolu, ako je on tu tražiš novi štaš raditi. Ne mi reci, onaj Mire, dobro, ti se u onom image filmu već predstavio i to ljude već znaju u grupi. Onaj, kako su onako međuljudski odnos? Jer tu se puno ljudi ono, žale, ima mobinga, švabe, naciste, življavaju se na našim ljudima. Kako su ovdje odnosi? Ono? Kod nas, recimo u firmi je dosta Mađara, ali mi nemamo nikakav problem s njima, ono, radimo, družimo se, van posla i sve. Ja sam živio sa 4 Mađara, isto tu stanu, nikakav problem, ljudi su okej. Okay. Što se tiče firme, ima Njemaca, ali nema im puno. A iako imaju, to su pretežno ovi ljudi koji već 20 godina, 25, 30 radi u Hasenkopfu. Ona, recimo, kod nas je Ranjar najduže u našom pogonu, on je isto na CNC, neki, ja mislim, 20 godina u firmi. Ali okej, ono, normalno, ono, Njemci, nisko mi, Balkanci za družbu i to. Pa dobro, oni su taki, pogotovo Bavarci isto, što bi se reklo, drvena Marija, nekak, nepokretni. Naši, što se tiče naše dvojice šefova, Fabijana i Denisa, s kojim mi najviše imamo, ona, ekstra su Denis, za 10, znači, topi. Sve može sa njih dogovoriti, izaći ranije, doći, ovo, ono, nikakav nije problem, tu da, nam to izlaze da. U susret. A i firma izlazi često u susret, recimo meni kad sam došao, dosta su mi izlazili, ono, ne znam što ti sad moraš u autoting se prijaviti, no autoting ovo treba ti autobusom, pa odeš, ma to traje 3 sata, mjesto svojim auta, nisam imao auta, nisam ovo, tu mi je dosta Bojan pomogao koji je bio s autom, vozavili smo. Meni su recimo isto lično, ja sam dobio stan bez jedne gehalc listi. Dobio ali sve na firmu, jel? Sve na firmu, firma je napisala dokument, papir, koliko će ja zarađivati, šta radi. Bez kaucije? Bez kaucije, sve. I onda sam očeo, slao oglas, šufu, ništa nemam jer sam napisao da nemam, jer tek došao. Dobio sam stan nakon 14 dana, ali sam morao čekat mjesec dana da ovaj čovjek iseli, onda smo mi useli tu, ja i supruga i sin. Dem, recite, ono, ja sam napisao tamo u grupu velike prednosti ovo, kako da kažem, lokacije ili ovog grada, što je blizu kod nas dole. Yes. Koliko je vama dokuće? 700 km. Tačno 700. Meni je Fojnica, Srednja Bosna, 856. Ali vama je dokuće koliko? 7 sati. Austrijska granica je... Koliko ima? 5 km? Ba, evo je, tu. Yeah. Recimo, ja živim u Burghausen, samo u stari grad, preko mosta i preko rijeke, u stvari, u Austriji. A ona, vi što imate djecu, koliko vam je trebalo da nađete mjesto vrtiću tu? Pa ja sam došao, sin mi je došao 1. oktobra, ja sam tad uselio, ja sam došao preko firme, meni je firma sve završila, Ane Kenung, preko ubrzanog postupka, ja sam se direkt iz Bosne javio, znam jezik perfekt. Na Google našao firmu, ono, presu Beverbu, sve s direktorom, s Patrikom ušao u kontakt, sve završio te razgovore, dolazi u firmu, primio me.
Vrtić, sin je došao 1. oktobra, ja sam očao u Haus der Familie ovdje u Burghausen, predao zahtjev za 3 vrtića, to je bilo 10. ili 12. novembra, dobio vrtić, odgovor od njih u decembru, 10. decembra, da kreće od 5. januara u vrtić, znači nisam, nije 2 mjeseca, sad sin ide već, evo sad će biti puni 2 godine u vrtić, naučio jezik, uklopio se, nikakav problem što se tiče toga. I stanovi nije isto toliko teško naći. Jel smijem reći koliko plaćate stanove? Pa smijem, nije problem. Evo, učeo prvi. Ja plaćam stan dvosoban, oko 70 kvadrata, dva balkona, stiv garaže, znači komplet möbels, komplet namještaj, sve, znači i od kaške vilica. Möbliet? Jest, komplet 830 eura. 640 i 180, 650 i 180 nebim kosti. U Burghausenu u centru, znači vrtić mi je minuta da malo... čuju ovi malo iz Minhena, što sfoliraju da žive u Minhenu, pa nema je to za kifle. Vrtić mi je minuta, ako buduća škola malo možda 300 metara od stana. Znači u centru Burghausena stvarno sam prezadovoljno trenutno. Ja sam trenutno u Burghausenu i imam trosoban stan, živim sa ženom i djetetom i plaćam 700 eura var. Sad se naježio, sad se ruku snimio. I to sam preko agencije dobio. Ja sam možda u najboljoj poziciji. Ja sam u Novi Otingu, imam stan 45 kvadrata, 7. sprat, baš ima, znači, zadnja zgrada, pogled na Alpe, 310 hladan, 450 topan. Nevjerovatno. Mislim, ne može baš da ljudi razumiju, Novi Otting, Burghausen, Burghausen je od firme sve po 6 km. Meni je 6 i vama, evo sad sam ja vozio ono sa ruba grada Minhena, sad ne s moje strane, tamo sat vremena, znači do Minhena ravno, ono normalne vožnje. Pa da, autoput je sve do Novi Otting. 94-ka. Suđu Minhen sat vremena. Imate, šta ste rekli, malo primate puno kolega što žive ovdje, a rade u Minhenu? Da. Koje vozare? Pa iz Rosenheima, recimo, dosta. Ima dosta isto u Rosenheim, ima Tit Manning, ima ovdje ovdje, Mildorf Amin. Ja nisam mogu tamo naći smješta, ja. Dolazi preko ovdje. Kolega su ovom. Dolazi, šta još, tiče firme, inako, okej, okay, poštuju nas, radimo, zadovoljni su s nama, mi s njima. Koji profil, nisam baš skonto skroz, pa, koji profili radnika sad trenutno, se traže? Pošto ja tu imam najviše informacija, meni se ljudi javljaju. Ne, a ja ti svodi one prve razgovore. Ja vodim prvi razgovor, evo danas se 4-5 ljudi javljaju. Trenutno najviše se ljudi javlja na CNC, mislim da je CNC popunjen. Sad trenutno traže pomoćne radnike, klasične stolare, ti si dole bio s nama onaj, na montažu. To je sad najveća prednost, recimo ko zna neki klasični stolari mogu se prijaviti. Treba i ljudi isto da znaju, svi misle da ja to nešto regulišem, primam. Ne. Ja sam tu sam prvi kontakt da pomognem. To sam ja njih zamolio da bude neko ko govori naš jezik, jer je za ljude odmah to ono malo više povjerenja i to. A što se tiče sada plata, je to sad svima pa kažem i oficijelno, znači vi dogovarate sami svoje satnice po iskustvu, da li znaš jezik, ne znaš jezik, koliko imaš iskustva o tom. Znači slobodno vi dogovarajte svoju satnicu tu onaj ubijeđeno, svako individualno i gledajte. Da, evo, strojica radimo po 2 godine, niko ne zna šta ko zarađuje, koliko zarađuje. Mislim, svak sebe, ono, zna šta radi. Ali ne, ja samo kažem koja je vama prednost, čovječ, praktikirija, ako skontaš da je 50 kvadrata sad u Minhenu 1200-1400 eura. Koliko ste vi odmah u prednosti tu naspram drugima? Pa jest. Pa ovdje maksimalno 850. Pa mislim u Burghausen ekstra stan moraš naći četvarosoban stan sa 95 kvadrata, 100 kvadrata za 1100 eura. Da. I to u centru Burghausena, ja mislim i ove kuće, recimo priznimice s garažama, možda su oko 1000 arki. Pa najviše se nude stan od trosoban plus ili jednosoban, a dvosoban to je malo teži, trosoban, četvarosoban ili jednosoban. Uvijek ima na oglasa, par. Ima ih. Stoji. Koje su ono mašine što vi radi, koja ono marka, sve ono isto, jel da? Pa nisu, SCM, Rautek su talijanske koje ja najviše koristim, recimo Rautek i Kronos, onda radimo Homag, tu je Bojan, više Homag 310, 611. 211. Kako se ona nova zove? Homag 310, tu se ja Bojan mijenjamo
kad on ode na godišnji, onda ga ja mijenjam. Ima još Rautek, isto italijanski. Ja imam i Rautek. Jesi, treba nam sad doći SCM, nova mašina, ja mislim za neki mjesec dana. Tu, evo, prodali su onu... Koliko imamo CNC-ova? Po 12? 12, 11 mašina CNC-ova. Nas ima trenutno 8-9, ima i ova dvojica Ferenci i Norbert koji uskaču Mađar koji rade u hali 10 na rade vam na CNC-ovom. Ja ću onaj, kako se zove, tamo kad na Facebooku budem dijelio video, ako hoćete mogu vaše profile podijeliti ako budu onaj kolege imali neka pitanja. Možemo. Samo ženama moram naglasiti, nažalost oženjeni, svi sretno, nemojte slat prijateljstva. već su sretno oženjeni. Ništa, Monc, hvala vam lijepa na vremenu i što smo ovako danas srdačno primili. Hvala također. Hvala što ste nas posjetili. Konačno sam došao vam u Austriju. 90 km. Ništa, pa se čujemo i vidimo još. Pozdrav, Gastar. Ja, hier sind die Sina und der Patrick. Sina ist halt die Personalchefin und Patrick ist der Chef dieser Firma. Die haben sich extra Zeit genommen, um sich kurz vorzustellen, um das Unternehmen kurz vorzustellen und zu erklären, welche Profile an Mitarbeitern ihr gerade sucht. Also Patrick, leg los. Gerne. Ich freue mich sehr, euch und Sie hier einmal kurz die Firma vorstellen zu dürfen. Patrick Löchel, mein Name, 42 Jahre. Wir haben eine mega tolle Firma hier. Wir sind einer der führenden Verarbeiter von Mineralwerkstoffen und Holz in Europa. Wir machen einzigartige und individuelle Badmöbel, Sonderlösungen für den Innenausbau und sind da sehr stolz drauf. Und sind sehr stolz auch vor allem auf unsere Mitarbeiter, die wir kontinuierlich weiterentwickeln, um gemeinsam als Team die Zukunft erfolgreich zu gestalten. Wir haben große, große Ziele mit Technologien, mit Digitalisierung, mit Nachhaltigkeit und einfach den besten Produkten. Und deswegen sind wir stolz drauf, so Kollegen zu haben. Ich bin stolz auf eine Sina, die uns unterstützt im Thema Personal. Und auf das Team, was wir sind und sein werden in Zukunft. Genau. Sina, kannst du uns nur kurz erklären, was für Profile von Mitarbeitern ihr sucht? Welche Ausbildung müssen die haben? Welches Sprachniveau? Ganz kurz nur. Also wir suchen vor allem Schreiner und Tischler. Die dürfen gerne Ausbildung haben in dem Bereich, vielleicht auch schon ein bisschen Berufserfahrung. Wir arbeiten mit Holz und Mineralwerkstoff, da die zwei Bereiche haben wir. Sprachniveau ist, also sie sollten sich ein bisschen verständigen können. Es muss nicht fließend sein. Also es muss nicht dieses B1, und also die müssen einfach nur diese Instruktion verstehen können oder zum Beispiel auch das Video hier verstehen können. Genau, ja. Genau, und dann suchen wir noch Hilfsarbeiter, die uns beim Schleifen oder vor allem auch beim Flexen unterstützen. Ja, genau, also die Jungs haben euch eigentlich ganz gut gelobt. Wir haben auch die Firma heute gezeigt, die ganzen Produktionsabgänge. Und die Leute werden ja sehen, was in der Firma so gemacht wird. Vielen, vielen Dank, dass ihr euch die Zeit genommen habt, das Unternehmen vorzustellen. Und ich bin ganz froh, dass ich euch heute hier besucht habe. Gerne, sehr gerne. Und wir freuen uns sehr viel auf Bewerbungen und hoffen auf guten Zuspruch. Vielen Dank dir. Danke.